Uprkos sparnom vremenu i vrućini, veliki broj Staropazovčana dočekao i juče mošti prepodobne Mati Angeline, koje su u litiji unešene u hram pokrova Presvete Bogorodice. U litiji su učestvovali učenici osnovne škole Simeona Ranicki, članovi kulturno-umetničkog društva Branko Radičević i Dukat, mnogobrojni vernici i sveštenici. Velika čast i veliko poštovanje jednog tako stvorenja da se prođe našom ulicom i našim krajem, to je izvanredno. Mnogo znači i za poljoprivrednike i za narod i da se mala narod ujedini i da budemo svi živi i zdravi. To je stvarno jaka čast da dočekam i da vidim te mošti koje su stare preko više godina, stvarno jako stare. Neka bude mir i neka bude malo tolerancije među ljudima, to najvažnije. Pa velika je čast da majka Angelina prođe našom ulicom i molit ćemo se za zdravlje i dugo da živimo. U hramu je služen akatist koji su čitali protojerej Stavrofor Mile Jokić, protonamestnik Đorđe Kovljen i jerej Aleksandar Klasnetić. Starešina hrama pokrova Presvete Bogorodice protojerej Miodrag Lujić veoma je zadovoljan celom organizacijom dočeka i odzivom vernika. Ja sam slobodan da kažem da je ovo najveća svetinja koja je pohodila naš hram i naše mesto, kako li postoji, kako li hram od ušeo novijeg datuma, tako i uopšte od postojanja ovoga mesta uopšte Stare Pazove. Ovo zaista pokazatelj je da zaista naš narod je duhovno zreo i da je svestan i samosvestan značaja blagoslova, svestan potrebe blagoslova i samim tim zaista došli su u sretanje prepodobne majke Angelini. Svesni su da zaista ova svetinja koja je došla i pokodila da ima posebni značaj za našu generaciju. Vernici će u ovom hramu imati prilike da celivaju mošti majke Angeline i da se pomole za svoje i zdravlje svojih najbližih do petka kada će u litiji u 17 časova mošti biti ispraćene u hram Svetog proroka Ilije.